I kada su meni psovali lipnicu, ruka mi je uvek išla dole prema šlicu. Slušaj vamo šta pevam, slušaj vamo šta pevam. Ona osa priljeva, ona osa priljeva. Ko ne sluša pesmu tu, ko ne sluša pesmu tu, jebat ću mu sekanu, jebat ću mu sekanu. 2-3 gola popiće, 2-3 gola popiće.